Pobegli ste mi, ja sam vas tražio tamo po hali, vi ste bili na polju. Ste izašli nervozni, mada vidim osmeh, da sad smo razgovarali, veoma prijatan čovek. Ajmo utakmici, ovo drugo što smo pričali pre toga, nećemo. Ajde se ukrenete malo, tako da vam vide lice. Nisam izašao nervozan, u stvari izašao sam nervozan, ali isključivo samo zbog moje igre i moje ekipe i zalaganja moje ekipe. Jesmo oslabljeni sa povređenim igračima, što se vidilo i po zapisniku, sa 10 igrača smo došli, ali opet ulazak u meč, ne organizacija, ne poštovanje zadataka koji smo dogovorili na treningu, da recimo Đonića i Duleta Filipovića da im dišemo za vratom kao u Surdulici, znači da igramo skroz agresivnu odbranu na ivici faula, da ne smiju da šutiraju iz mesta. Mi to ništa nismo ispoštovali, razigrali smo Đonića i Filipovića u prvoj četvrtini i ispod utakmice. Posle su i drugi počeli da igraju, i Stepa odigrao dobro, jeste, i Miloš. Ne, kompletno, svi su dobro igrali, ali opet mislim da su Đonlić i Filipović igrači koji pravi veliku razliku. Da, igrači rang iznad. Ovo je derbi, 112 Koševu derbiju. Dobro što se tiče ekipe Pirota, ali što se tiče Radnika Surdulice, to je za veliku analizu. Za veliku analizu, i to ćemo da uradimo još sutra. Još sutra? Tako. Kaže mi, ja sam krenuo jer smo bili spontani malo pre, Surdulica me prijatno iznenadila. Ja stalno pišem to, Leskovac, vi ste sad iskočili, tamo je fudbal broj 1, kako se kotirate vi? Jeste, i uopšte je fudbal broj 1, pa mi smo broj 2 koji u Srbiji, fudbal je broj 1, ako je košarka kraljica. Dobro, kod nas je onako. Pa sad Kod nas je 1-1. Dobro, tu. Ali što se tiče lokalne samouprave i ulaganja u sport, to su neka sredstva koja omogućuju nama košarkašima da se takmičimo. Ne možemo da idemo gore, ali možemo i da se borimo za taj opstanak, pa čak smo prošle godine i igrali taj play-off. Ali Surdulica, ne znam, pojavila se na mapi pisali ste na vašem portalu na mapi košarke se pojavila skoro, nije skoro, nismo imali uslove, ne znam da li znate, mi smo imali neku balon halu koja nije ispunjavala uslove za drugu, za savez rata. Dobro, ali sad ste skočili dobro. Igrali smo 7-8 godina smo igrali mi srpsku ligu i bili smo u vrhu srpske lige i nikad nismo smeli da uđemo zato što nismo imali uslove. Međutim, izgradnjom nove hale koja je izgradnja pre 4 godina, mi smo stekli te uslove i ušli u taj viši rang gde smo prve godine gde je najteže obezbedili opstanak. Nadamo se da će ove godine da bude tako. Iskreno želim Pirotu proći sad sa dva poraza da se bori za to mesto u KLS-u, za ta dva mesta. Jel veruješ što snimio si našu ekipu? Jel veruješ da možemo? Znaš i druge? Pa sad, mislim da su i Radnički Joker tamo iz one grupe ranjivi, da to ako se dobije na domaćem terenu da... Pa dobro, teško ko može ovde da nas uzme. Tako, to i ja mislim, ali samo da se ne kiksira to, i mislim da je to sasvim realno, jer Joker će preneti tri poraza u play-off. Nadam se da ćete navijati za nas. Hoću, pa komšije smo, naravno. Srećan put, želim da se vidimo još. Pozdrav. Prijatno.